Dragi gledaoci, poštovani pratioci našeg YouTube kanala i uvažena publiko, sledi uvodni program 15. Proze Festa koji se i ove godine održava online, a vi nas možete uvek pratiti na našem YouTube kanalu. Kao i svake godine, dan pre razgovora sa gostima piscima, organizujemo i manifestaciju pod nazivom U susret Proze Festu. Ove godine nosi naziv Prkosi i ponosi Daše Drndić, na kojoj će Vladimir Arsenić i Dragan Babić govoriti o njenim romanima April u Berlinu i Beladona. Dobrodošli na ovogodišnji program Proze Festa posvećen Daši Drndić, koji je naslovljen Prkosi i ponosi. Daše Drndić, sa vama su Vladimir Arsenić i Dragan Babić i koncept ovog razgovora će verovatno biti veoma jednostavan, jer ćemo u njemu Vlada i ja dogovorimo o tome zapravo koliko volimo da čitamo Dašine knjige i koliko smatramo nepravednim činjenicu da je ona predugo bila izopštena iz naše savremene produkcije i nekako iz znanja naših čitalaca. E sad, Vlado, ti si kao neko, ja neću postaviti klasična pitanja, ali pozivam tebe da slobodno nešto pitaš i mene ukoliko budeš želeo. Ti si kao neko ko iznutra poznaje rad sa Dašom, odnosno sa reizdanjima njenih knjiga, ako možemo, eto recimo možda od toga da počnemo, kakva je bila situacija kada su izlazile knjige koje ste u Partizanskoj knjizi objavljivali. Najprej hvala puno na pozivu i tebi, Dragane, a naravno i Proza Festu. Čast je i veliko zadovoljstvo, ali ujedno i obaveza govoriti o Daši, koju eto, smem da nazovem svojom prijateljicom, zato što sam ja taj koji osjećam izuzetno poštovanje, izuzetno čast što sam smeo da, ili što sam je sreo i što sam smeo da se zovem njenim prijateljem. Što se tiče izdavanja knjiga Daše Drndić u Partizanskoj knjizi, do sada su izašle 4 knjige, i to ovim redom Umiranje u Torontu, Canzone di Guerra, April u Berlinu i Beladona. U planu su još neka izdanja, ali za sada su ove 4 izašle. Najpre smo rešili na Dašino insistiranje ili na Dašin nagovor, ili kako kažem, počastvovani tom idejom da Daša hoće nama da da svoju knjigu Umiranje u Torontu. Mi smo Srđan i ja, ili moj partner i kolega Srđan Srdić i ja smo to oberučke prihvatili. Dakle, Daša je rukopis romana Umiranje u Torontu ili Marija Čestohljevska i dalje Roni suze objavila davnih dana 1997. godine u nekoj maloj izdavačkoj kući u Hrvatskoj. I te prosto knjige više nije bilo. Onda je ona poželela da se taj roman ponovno nađe pred čitaocima, smatrala da je Partizanska knjiga dovoljno dobra i dovoljno, da kažem tako, moćna da može da distribuira roman i sa ove i sa one strane granice, odnosno i u Hrvatskoj i u Srbiji, a naravno i diljem ovog našeg jezika, dakle Crne Gore i Bosne i Hercegovini. I s obzirom, kažem, da smo nas dvoje bili, ajde tako smijem da kažem, prijatelji, jeli, onda je ona prosto nam poklonila prava za taj roman i vrlo pažljivo, kao što je pažljivo radila i uvek na svojim tekstovima, jeli, pripremila novo izdanje tog romana, pročistila ga, neke stvari izbacila, neke stvari dodala, izbacila taj podnaslov, jeli, tako da se naša knjiga zove samo Umiranje u Torontu, što mislim da je i nekako bolje, ako smem tako da kažem, u svakom slučaju poštujemo njenu želju. I odmah smo se dogovorili za Canzone di Guerra, koje su izašle nedugo zatim, međutim, umeđu vremenu se dogodilo to što se dogodilo, jeli, Daša je bila teško bolesna i na kraju podlegla toj bolesti. To je bio veliki šok i veliki udarac, ne samo za mene lično i za Partizansku knjigu, nego pre svega za njenu porodicu, a potom i za celu Hrvatsku i regionalnu i čak mogu reći i svetsku književnost. Kažem, onda smo objavili Canzone di Guerra i potom uz drage prijatelje iz Kulturnog centra Novog Sada objavili i April u Berlinu i Beladonu. Kažem, u planu su još neke druge knjige. Ono što jeste bila stvarno
greška s moje strane i to je nešto što sebi niko ne mogu da oprostim, jeste da je poslednja promocija na kojoj je Daša govorila, na kojoj je bila prisutna, je bila je promocija Umiranja u Torontu u knjižari Ex Libris u Rijeci. Ja sam imao, što se kaže, otvoren poziv da prisustvujem toj promociji, čak i trebalo da bude tako. Saša Ćirić, kritičar iz Beograda, kolega sa Radio Beograda 2, i ja trebalo je da pođemo, međutim, stvari nisu bile baš ni tako jednostavne u to vreme i ja sam, moram priznati, niko nisam verovao Daši da je baš toliko ozbiljno bolesna i bio sam u fazonu, kao, bit će tih promocija još, nažalost, to se nije dogodilo i stvarno ne mogu sebi da oprosim što nisam otišao. Eto, to je tako izgledalo. Mislim, ono što je zaista fascinantno, a što sam posle čuo i od koleginice Bore Babić, jeli, iz akademske knjige koje je objavila Sonnenschein, jeli, neposredno posle, nakon što smo mi objavili Umiranje u Torontu i Canzone di Guerra, jeli, Bore objavila Sonnenschein i ona isto kaže da su jako dugo radile na rukopisu, radile, na, mislim, ne na rukopisu kao novom rukopisu, nego na reviziji rukopisa, na naslovnoj strani, na korici. Daša je bila neverovatno posvećena svakom detalju oko izdavanja knjige. Mislim, mi nismo mogli da dobijemo knjigu bez on njenog poslednjeg amin, jeli, odnosno bez toga da je ona dala konačno odobrenje za to da taj knjiga izgleda tako kako izgleda. I mislim da je bila veoma zadovoljna. Ali što nam naravno čini čast. Da, u tom trenutku Sonnenschein je nešto prvo izašlo Umiranje u Torontu kod vas, pa jeste, onda Sonnenschein, pa je onda Daša preminula, pa je onda izašlo Canzone di Guerra, ali tako? Pa zapravo, da, Daša je preminula, pa onda izašlo Sonnenschein, ali nebitno, mislim, to je bilo, ta knjiga je bila spremna, samo što nije fizički pojavila pri čitaocima, ona je bila planirana za sajam, Daša umrla u junu, tako da se ona negde pojavila između Dašine smrti i sajma, ali mislim da knjiga stvarno izgleda fenomenalno i moram da pohvalim koleginicu i kolege iz koleginice zapravo iz akademske knjige, to je nešto baš jako lepo. Hteo sam da kažem sledeće, da se nije desilo to što se desilo, dakle to je izgledalo kao neki novi talas recepcije, ne mogu da kažem veliki povratak Daše Drndić kod naših čitalaca, ali zapravo jeste tako, nije daleko od toga. Jer ljudima koji nisu, ne znam, recimo mojoj generaciji čitalaca, dakle ljudi koji su se kasnije nešto uključili u njen rad, nije bilo poznato sve to što je ona radila do tada, ali mi je bilo poznato, to jest nekako im je skrenulo pažnju kada su se pojavile te dve knjige u nekako kratkom vremenskom roku sa preporukama sa kojima su došle i sa nekom već recepcijom koju su imale iza sebe, naročito u slučaju Sonnenscheina. I nekako se meni čini da je ona ostala naprosto među nama da bi u tom nekom talasu i neke druge knjige možda došle, dobile nova izdanja, odnosno srpska izdanja, i onda bi zaista moglo da se govori o nekom novom talasu recepcije. Međutim, meni je bilo zanimljivo što se o tim knjigama pisalo i govorilo kao da su nove. Sonnenschein je objavljen nekoliko godina, ja mislim 2011. 12. tako nekako. Tu negde. Pa da, on je nešto posle aprila u Berlinu, tako da. Tako tih godina, Umiranje u Torontu je znatno ranije i Canzone di Guerra, ali se o njima govorilo kao da su knjige koje su nove, što one u suštini za nas i jesu bile. I za neke, za tu neku grupu čitalaca koji nisu imali iskustva njene proze, čini mi se da su baš te dve knjige dobro odabrane kao neka dva glavna toka Dašine karijere, odnosno njenog opusa, gde je Sonnenschein taj neki predstavnik ove novije produkcije od aprila u Berlinu pa nadalje. Dakle, april u Berlinu, Sonnenschein, nekako mi se čini da su te knjige da idu nekako zajedno, a da su sve ove pre njih nekako anticipacija toga što će doći u njima. I zapravo se meni, gledajući njen opus, kao jedan zaokružen naprosto opus iz objektivnih razloga, čini da su sve one išle ka Beladoni i zapravo ka romanu EEG.
i da su te poslednje knjige nekako bile i kritički najbolje prihvaćene i u hrvatskoj javnosti, i u kritici, i u regionalnoj, a i u svetskoj, jer su Zonenšajn je prevođen i prevod je nagrađivan. EEG je isto prevođen. Tako da ne znam kako se tebi to čini kao neke odnosi ka tom nekom završnom cilju. Da, nažalost, mislim, kao kažem, postoji završni cilj, s obzirom da je biološki dašnji život okončan, srećem, njen književni život traje i trajeće. Mislim da je to nešto što je jako, jako važno. Mislim, nažalost, kao i u velikom broju slučajeva, nekako post festum, onda kad već možda njoj samo i to više, to je samo više to ništa definitivno ne znači, mislim, u trenutku kad bi nešto značilo, jeli, to priznanje nije stizalo, mislim, nije stizalo u onom obimu koji je u kojem je trebalo da stigne, odnosno nekako su je sve te velike nagrade jeli, nekako mimo išle. Tako se dogodilo. Mislim, ima to naravno, ja mislim, i svoje sociološko ili književno-sociološko objašnjenje, ali sad ne moramo da ulazimo, to možemo o tome nešto malo kasnije. Ja sam kažem dve stvari koje mi se jako čine bitne. Mislim, Daša Drnić je u srpskoj književnosti bila prisutna, jeli, najpre kao autorka dva kratka romana početkom 80-ih godina, jeli? Zatim je ona otišla u Rijeku, pa iz Rijeke u Karatu i vratila se. Nakon toga ona bila prisutna u ediciji Samizdata B92 i jeli, koju je uređivao Dejan Ilić i kome zaista treba skinuti kapu što je vratio Dašu Drnić u Beograd. Jeli, sa dva romana, Doppelgänger i Laika Format. Mislim, oni su izašli u edici Samizdata B92 dok je Dejan uređivao, dok nije osnovao fabriku knjiga. I mislim da je to, to su bili prvi koraci Dašinog ponovog pojavljivanja u našoj sredini. Jeli, a zatim, opet, treba odati priznanje i Betonu i Saši Ćiriću, koji su mnogo učinili na njenoj, jeli, značajnoj ponovnoj recepciji, ali Saša je pisao o Zonenšajnu, ja sam pisao u aprilu u Berlinu i tako dalje i tako dalje. Zatim, nešto se još isto važno dogodilo, a to je da je vaš sugrađanin Bojan Krivokapić upoznao Dašu, on je zaista jako mnogo uradio na tome da se za Dašu čuje i promovisao je, možda ne kako se to kaže, u sredstvima javnog informisanja, ali privatno i u svojim brojnim kontaktima, kao čovjek koji je prilično nomadskog karaktera, ali čovjek puno putuje, puno se druži, on je Dašu promovisao na sva usta, mislim, apsolutno opravdano i apsolutno zasluženo. Tako da je Daša na neki način, u uslovno rečeno, tajnim kanalima dosta živela u našoj kulturi, kao što i treba, mislim, kao što je i mesto. A zatim se, kažem, eto, dogodilo i to da su knjige ponovno počele da se pojavljaju. Mislim, u međuvremenu su i Doppelgänger i Laika Format dostupni u većini biblioteka u Srbiji, moguće ih je čitati. Ja kažem, evo sad su i ove druge knjige dostupne i mislim i u knjižarama i u bibliotekama. I još jednu stvar bih hteo da istaknem, to je nešto što mene apsolutno fasciniralo, dakle, zajedno sa profesorkom Gorgić Petković i Borom Babić. Ja sam bio prisutan na kremaciji Tašinoj na Mirogoju u Zagrebu. Ja sam bio među starijim ljudima tamo. Mislim, ja ne kažem da za sebe da sam mlad, ali definitivno postoji, Daša je po godinama meni mogla da bude majka. Dakle, mislim, onako normalno, da ne bude da je ona rodila nešto prerano. Dakle, 25-6 je mogla mene da rodi bez ikakvih problema. Hoću da kažem da je jedna čitava generacija u hrvatskoj književnosti Dašu na neki način prećutkivala, ne samo u hrvatskoj, nego u regionalnoj književnosti prećutkivala, a da su se na sahrani pojavili ljudi koji su bili njeni istinski prijatelji i fanovi. Od one ekipe iz Rijeke, kao što su Teja Tulić i Željka Horvat, Čeč i drugi ljudi okupljeni najprej oko katapulta i tako dalje, pa onda Sejid Sredarević kao njen izdavač i ekipa bliska Frakturi i tako dalje i tako dalje. To su bili sve listom mlađi ljudi, znači ljudi mlađi od mene, mojih godina i mlađi, Nevenu Šumović, naš veliki prijatelj, i Dašin veliki prijatelj, ovaj čovjek rođen u Subotici koji živi u Kopru, a radi u Umagu, čovjek koji potpuno spaja sve te kulture, kao što, odnosno spaja tu jednu kulturu, da ne govorim sve te kulture,
Tako i Daša, mislim, ona je isto bila ni tamo ni vamo, ili i ovamo i tamo. I to je nekako bilo za mene izuzetno, izuzetno dirljivo. Mislim, ti vidiš da je Daša ušla u književnost, u, čini mi se, sada u pravom trenutku, i generacija koja je sada, ono, hteli mi to ili ne da priznamo, dominantna, jeli, u književnosti, mislim, generacija ljudi poput mene i tebe, mislim, mi smo ti koji promovišemo Dašu i mi smo ti koji su uspeli na neki način da, da je ponovo ovaj, omilimo našim čitaocima. Mislim da je to jako, jako važno i da je, mislim, na kraju krajeva Daša to apsolutno zaslužila. Ja sam imao taj, recimo, problem, odnosno tu nedoumicu, kada sam, čini mi se da sam od tih novih dela, ja mislim, prvo čitao Sonnenschein, pa onda ovaj, Umiranje u Torontu i tako dalje, i znajući koliko dugo ona nije bila, koliko se dugo nije štampala, a opet nisam, naravno, u tom trenutku znao sve detalje koje, koji su nekako uokviravali celu tu priču, ja sam pretpostavio da je u pitanju jedan, ne znam, politički ili ideološki moment govora protiv ove ili one strane. Međutim, ti kada čitaš Dašine knjige, i mislim se to najbolje vidi, ili se meni bar čini, u aprilu u Berlinu, da je ona nemilosrdna bila prema svima. Znači, prema svim stranama u zaraćenom sukobu SFRJ, da ona nije prezala ni od toga da kritikuje Beograd, ni da kritikuje Zagreb. Da je govorila o Trstu, o Sarajevu, o Podgorici, da je nekako imala svest o tome da niko nije u pravu u celoj toj priči, da u celoj toj priči niko ne može da bude u pravu na taj način da uradi nešto što neće imati dalekosežne posledice. Ali ona je kritikovala sve koji su zasluživali kritiku, uključujući one koji su njoj u tom trenutku bili najbliži fizički, znači ljude koji su nekako činili tada savremenu hrvatsku političku ili intelektualnu književnu scenu i svaki drugi taj neki okvir u kojem je ona radila. Dakle, ona nije, da li je to bilo zbog toga što je ona došla već u te godine kada je mogla slobodno da govori o čemu god je htela, da li je u pitanju neko akumulirano iskustvo koje je jednostavno želela da podeli sa svima, ili je bio to jednostavno neki ta potreba da kaže sve o stvarima koje su toliko dugo tištele, a mislim da je to koliko je tu njo, to osjećanje bilo sa njom je nekako bilo predugo. Jer ona je iz Beograda, čini mi se, kako se čita između redova u njenim knjigama, nije otišla svojevoljno, nije otišla ili nije otišla potpuno svojevoljno. Otišla je zato što je morala. Da nije morala, možda ne bi otišla. Jer ona je do tada, to jest pre toga, bila koliko dugo u Beograd, mislim, od... A malo ne od rođenja, da. Od rođenja. Završila tu, mislim, gimnaziju i fakultet. Rođena u Zagrebu, ali vrlo brzo je. Mislim, jesi, njen otac je bio, da kažem, funkcioner ondašnje države, pa su se oni malo selili, ali posle toga je on bio, koliko ja, ako se ja dobro sećam, nešto u Privrednoj komori, u Privrednoj komori Jugoslavije. I mislim, ona je bila tu... Dakle, i radila u izdavačkim kućama u Beogradu. Radila je u izdavačkim kućama i radila je na radiju Beogradu 2. Ali znaš, kad ti neko napiše na ono tvoje, kao kažem, sanduče na poslu, ustaška kurvo, mislim da ti je dosta jasno da put ne može da bude baš ono ostanak u Beogradu, nego da put mora da bude iz Beograda, jer kad ti neko preti, onda zaista nije prijatno da se nalaziš u toj sredini, mislim. Tako da ja potpuno razumem njene razloge za odlazak, ali razumem i razloge za kivnost i za bes. Mislim, jako je teško govoriti istinu i sasipati ljudima istinu u lica, ona je to neprekidno radila i to je nešto što je kod nje fascinantno. Dakle, bez i malo razmišljanja o tome šta bi mogla da budu posledice. Mislim, na neki način ona je ono pravi ono čovek koji voli istinu. Mislim, osoba koja istinu drži iznad svega. Mislim, jer istina zaista nema cenu i ona je svima to sasipala u lice. Bez obzira ko je bio to bio. Mislim, ja sam pričao njoj, mislim, i pričao sam više puta. Dakle, moj prvi susret s Dašom Grandić je bio na
Beogradskom sajmu, mislim, ja sam je samo video, dakle, više čuo nego video, jedna plava, krupna žena koja nešto povišenim tonom govori i sa nekim se objašnjava, mislim, i ti čuješ šta ona govori i kažeš, da, ta gospođa je potpuno pravo, ali nisam bio svestan da je to ona, mislim, ja čujem da to nije, jeli, ono što se kaže, govor srbijanski, odnosno iz Srbije, čujem da je to neko ko govori malo pomereno, jeli, verovatno neka zapadna varijanta našeg jezika, jeli, i kako se zove, ja shvatam da to možda bude ona, ali nisam siguran, jeli, i znajući knjige, mislim, nije mi, verovatno sam povezao nekako intuitivno, ali nisam bio 100% siguran, i onda, mislim, to je bilo fascinantno, ti kad bi nju upoznao, ti si, prosto nisi mogao da ne ostiš tu strast koju ona imala ka istini, jeli, i ka književnosti. I još jedna stvar, imala je tu neku nevjerovatnu ljudsku toplinu i duhovitost. I to je nešto što je ona jako cenila. Ona je zaista cenila i jedno i drugo. Volela je i duhovite ljude, ljudi koji su umeli dobro da se sprdaju, jeli, kako kažu mladi, da se šale u društvu i da budu kozeri, jeli, ali i volela ljudsku toplinu, ali mislim da je istina bila ono što je najviše fasciniralo i ta potreba se kaže istina je u njoj je bila toliko jaka da nije prezala bukvalno ničega. Ona je bila ono kao one, jeli, kao one neke gromadne figure iz istorije koje se bacaju, jeli, goloruke na tenkove, tako je ona. Tako je delovala. Mislim, i to je ta njena, uslovno rečeno, mislim ne uslovno rečeno, nego definitivno rečeno, partizanska etika koju je pokupila od svojih roditelja, jeli, i pokupila u svom vaspitanju i, ja se nadam, prenela na sve nas i na svoje čitavce. Da, to, ali meni je recimo indikativno da ona u svim tim stvarima ne vređa ljude. Znači, ne ide lično, ne ide u bezobrazluk, nego jednostavno nekim objektivnim, argumentovanim govorom naprosto izgovara stvari koje jesu tako. Čini mi se da je možda to jedan od razloga zašto ona u tim svojim poslednjim romanima koje smo pomenuli, odnosno poslednjim delima od Sonnenscheina pa nadalje, se nekako ukorenila u taj period Drugog svetskog rata i u te žrtve holokausta, baš zato da bi pokazala, ne da bi pokazala trajanje svih tih negativnih odlika čovečanstva koje traju i dalje od 45. pa na ovamo, nego da bi pokazala koliko je zapravo i nakon 60-70 godina problematično otkriti istinu o tome šta se sve dešavalo, ali kad samo malo zagrebeš ispod površine, kad malo kreneš da ulaziš u tu materiju, da istražuješ istorijske knjige i da odeš korak dalje od svih, možeš da saznaš puno. Naprimer, Beladona sadrži, u Sonnenscheinu ima onaj centralni deo sa spiskom, čini mi se to je spisak žrtava u Trstu, ili da. Jeste, zato italijanski prevod jeste 30. Mislim, nije za onim što je originalno, da. Da, a u Beladoni ima dva spiska. Ima spisak iz Srbije i spisak iz Holandije, pri čemu je ima taj moment sa tim spiskom koji se vadi zapravo iz knjige. I čini mi se da tu ona pokazuje najveću plastičnost svega toga, znači konkretnije, to je najkonkretniji način da se govori o tim žrtvama. Evo ljudi, znači to su ti, u jednom momentu kada ona govori gde su imena svih tih ljudi, govori se o tim i tim žrtvama, ali ko su oni? Ko su svi ti ljudi? I onda ona zapravo pokazuje, evo, to je taj, i sledi spisak od stotine i stotine i stotine i stotine ljudi koji su zapravo njoj bili 70 ili 60 godina kasnije, dovoljno važni i dovoljno inspirativni da o njima govori iznova i iznova. I čini mi se da u aprilu u Berlinu kaže u jednom momentu, evo ja opet pričam, opet pišem o tim stvarima i opet će sad neki čitaoci da mi zamere, ali kao ja naprosto ne mogu. I u tom trenutku kada je ona u sadašnjem trenutku, znači kada u Berlinu govori o toj svojoj berlinskoj rezidenciji, se ona vraća u Drugi svetski rat svesno, namerno, baš zato što ti kažeš. Ne možeš da se ne vratiš kad se nalaziš na onom jezeru gde kako se zove, Van Zeeuw, gde je u jednoj od vila ili doneto i rješenje, doneto i deo kona, iznete i ono, kako bih rekao,
rešeno je da se da konačno rešenje, ali da se sprovede u delo. Tako da, mislim, da, slažem se potpuno s tobom. Mislim da je, da je to pitanje, jeli, zapravo, čini mi se da njoj holokaust i ceo drugi svetski rat služi kao metafora za ono što se dešava danas i ono što se nama dešava. Mislim, na neki način, da citiram Bukovskog, jeli, war all the time. Znači, nema prestanka rata, rat nikad nije prestao, ne zato što su se oružani sukobi nastavili, nema pojma, ljudi ginu, nego zato što je ta moć i taj novac koji se iza svega toga krio, jeli, se on samo transformisao iz jedne u drugu, jeli, prešao iz jedne u druge ruke, a opet nekako ostao u istim rukama. I to je ono što ona pokušava da pokaže, mislim, i na neki način, jeli, pokazuje da su te žrtve, kako kažemo, ono, baš najsurovije ubijene i najsurovije stradale i da će se on, nažalost, one ponavljati na ovaj ili na onaj način. Mislim, a taj dokumentarnost koju ti spiskovi izazivaju ili fotografije u EEG-u i tako dalje, to je nešto što je i u Trijesteu takođe, odnosno u Zonečanu takođe postoje neke fotografije. Mislim, to je jako, jako važno. Mislim, važno je da se spoji taj, da se ta dokumentarnost, jeli, izvuče u prvi plan, a da se opet ona fikcionalizuje, da se taj susret između fikcije i stvarnosti, jeli, na neki način razreši u korist stvarnosti, odnosno da čitalac bude suočen sa tim kao sa stvarnosti. To je nešto što je ona zapravo naučila od Danila Kiša, jeli, mislim, i pre svega iz Grobnica, zatim iz, kako se zove, mislim, Porodičnog cirkusa. Mm. Onda su ciklusa, jeli, ovo tri romana. Tako da, to je nešto što ona nasledila, kažem, na drugačiji način ona barata time i drugačije koristi fakciju i fikciju, ali s druge strane, mislim, to je ista ideja. Ideja da je 20. vek, jeli, nažalost, ono, nije skraćen, kako je to rekao Hobsbawm, jeli, od 1914. do 1991. nego, boga mi, produžen od, nemam pojma, 1910. i ono, genocida nad Jermenima do, ono, genocida u Srebrenici i drugih zločina koji se dešavaju dan danas. E sad, koliko je, recimo, ne znam, ti kao neko, pošto EEG se nije pojavio kod nas još, ali će se pojaviti uskoro. Nadam se sledeće godine, da. Ti si jedan od, pretpostavljam, malog broja čitalaca koji kod nas, koji ima iskustvo s tim. U pitanju je jedna, sve te knjige, dakle i Sonnenschein i Belladonna, donekle i April u Berlinu su obimne knjige, dakle to nisu knjige koje se čitaju brzo, ne samo zato što je njihova tematika teška i što je njihova nekako narativna struktura kompleksna, nego zato što one sadrže toliko puno materijala. Ajde, u Sonnenscheinu postoji taj odmak od ovog stava zbog toga što, recimo, petinu knjige zauzima taj spisak koji smo pomenuli, ali puno, puno stvari, puno dokumenata, puno naprosto materijala je ona unosila te knjige i koliko se sećam, EEG je još obimniji. Ja se jednom kad je Fraktura bila na Beogradskom sajmu pre, ne znam, 5-6 godina ili malo manje, su oni doneli EEG i to je bila jedna onako baš opasna knjiga ukoliko se sa njom ne barata bezbedno. E sad, EEG se direktno naslanja na Belladonnu zbog svog junaka koji je zapravo i nekako Dašin, taj poslednji alter ego i donekle i najbliži verovatno alter ego, dakle u tom trenutku kada ona je i svesna blizine smrti, svesna je svog fizičkog stanja, svesna je svoje bolesti, stvara tog junaka koji nekako postaje njen duplikat, odnosno njena maska na više načina, znači i po svojim godinama i po intelektualnim nekako predispozicijama i po postupu kojim se bavio. On je psiholog, istina, nije, ne bavi se književnošću, ali jeste vezan za pisanje kao takvo i za stvaralački čin. Koliko je EEG nastavak toga,
a koliko je samo samostalno delo? Zašto to nije Belladonna 2, nego je baš EEG? Pa isto zato što ni Canzone di Guerra nisu Umiranje u Torontu 2, ni Totem Lande nisu Umiranje u Torontu 3 ili Canzone di Guerra 2. Mislim, ona jeste na neki način neprekidno provlačila određene biografske, kako si lepo rekao, maskirane biografske elemente i ono što se dešava i ono što je bila njena preokupacija. Mislim, kao što su pitanja u Umiranju u Torontu jeste ono, pitanje izbjeglištva, pitanje koje su, mislim da je to prilično, izvini sam da napravim moj mali detur, jeli? To jeste nešto što je fasciniralo današnji čitaoce, s obzirom da na ovaj talas izbjeglica i imigranata koji zaista beže od pakla koji su im Evropljani napravili u njihovim zemljama i dolaze na kapije Evrope, gde se naravno sa njima obračunavamo nemilosrdno i stopostotno užasno. Ali to jeste nešto što je evociralo, jeli, čitaoce na naše vreme, a čitali su o nečemu što je bilo zapravo izbeglištvo ljudi iz bivše Jugoslavije u Kanadi. I onda ta neka iluzija o izbeglištvu kao nekoj, i Kanadi kao nekoj obećenoj zemlji i tako dalje. I onda opet povratak u istoriju, pitanje Drugog svetskog rata, pitanje fašizma, nacizma, jeli, na ovim prostorima i tako dalje i tako dalje. I mislim, stalno su, znači, imao si tu neku vrstu, da kažem, maskirane biografske osnove romana i onda se na nju nadovezivalo ili nadograđivalo ono što bi za nju, ono što je u tom trenutku njoj bilo fascinantno. Isto tako, jeli, i u Belladonni i u EEG-u se stvari povezuju i nastavlja, ali kako kažem, ti možeš da čitaš od Umiranja u Torontu do EEG-a, dakle, sva njena dela kao neku vrstu, jeli, proširenog dnevnika. Ako si imao priliku, a to još, ja mislim, da je dostupno na sajtu Books.hr, gde je Daša vodila svoje vrstu, pisala kolumne o svom boravku u Albaniji. Ona je bila poslednjim godinama svojim, jeli, koliko smo pričali, bila je potpuno fascinirana Albanijom i svim onim što se tamo dešavalo i htela je da napiše ozbiljan roman o tome i između ostalog, jeli, priprema za taj roman sa te kolumne koje su ostale na Books, ja mislim su one čak i u korečenu knjigu, ali sad ne mogu to 100% da ti garantujem. U svakom slučaju, mogu čitati se da se vrate na te tekstovi i da vide koliko je, to je način na koji nastaju njeni romani. Mislim, to je prosto, dakle, postoji jedna fascinacija koja je uvek lična. Dakle, ona nikad nije fascinirana ono nečim tamo daleko, nego fascinira onim što je ona doživjela i intervjujima s ljudima i ljudima koje je upoznala i njihovim pričama. I to je ono što ulazi u njene knjige, naravno sve to kroz jednu vrlo finu i minucioznu književnu obradu, ali zapravo to je sve, da kažem, ono, goli život, jeli? I na taj način onda se to naravno obogati faktima i tako nastaju te knjige. Mislim da je u svakom smislu se može reći da je EEG posebna knjiga, ali naravno da možda se čita kao nastavak Belladonne. Mislim, nije nužno, vi ne morate pročitati Belladonnu da biste znali šta se dogodilo, da biste ono skontali šta se dešava u EEG. Dakle, moguće je potpuno, bez ikakvih problema, čitati EEG posebno, čitati Belladonnu posebno, čitati Umiranje u Torontu, Zonenšan i tako dalje. Mislim, ali su sve knjige na neki način vrlo, vrlo lične i vrlo, vrlo proživljene. I to je ono što je, kako kažem, što im daje tu neku književnu uverljivost koja čitaoce apsolutno kupuje iz prve. Mislim, vi se ono, otvorite knjigu i ona vas, ja ću sad upotrebiti možda malo grubu metaforu, ali bukvalno vas ščepa za vrat i uvuče vas unutra, vi čak i da želite ne možete iskobeljati iz tih obsesivnih tema koje odjednom postaju vaše obsesivne teme i koje prosto vi počnete da gutate jer su one toliko dobro napisane, toliko fascinantne, toliko su ti dokumentarni prilozi bitni i jasni da vi ne možete da izađete iz toga. I to je nešto što, mislim, ja znam da neki ljudi, mislim, s kojima razgovaram, naprosto su čitali Dašine knjigu, kao, ma ne, kad si mi to dao, ne mogu da se oslobodim, kao, što si mi dao to, ja ne mogu ništa drugo da dajem, moram počitam knjigu do kraja, zato što je toliko intenzivna i to je nešto što je mene isto potpuno fasciniralo, mislim, i
i ona je lično bila tako, kažem, užasno topla i divna i duhovita, a onda s druge strane, kad se neka tema mora da se istara do kraja i to je nešto što je, kažem, za nju bilo svetinja, tako kažem. E sad ti si pomenuo Bojana Krivokapića, pomenuo si Nevena Šumovića kao pisce koji su imali kontakt sa njom i lični i profesionalni i svakako drugi. Meni je bilo recimo jako simpatično što je, čini mi se da je na novoj zbirci Nevenovoj Dašin citat uzet kao blurbo, odnosno jedan od blurbova ili na jednoj od njegovih knjiga je to urađeno. Možda bi mogli zapravo time da nekako zaokružimo ovaj razgovor, ko bi po tvojom mišljenju sem Nevena, eto, koji je prisutan u Hrvatskoj i kod nas i Bojana koji je prisutan svuda, mogao da bude taj neki naslednik ne po tim temama koje su Daši bili opsesivne, nego jednostavno po tom stavu prema književnosti i stavu prema istoriji kao takvoj. A mislim, u svakom slučaju, tu su dvoje pisaca, jeli, koji figuriraju u hrvatskoj književnosti, poznali su naravno i ovde, to su Želimir Periš, jeli, momak koji je za svoj poslednji roman dobio te portalovu nagradu, i Tea Tulić koja je bila i Dašina bliska prijateljica i mislim zaista neko ko vrlo, vrlo, kako kažem, blisko je sarađivala sa Dašom, a ono, neko ko poznaje Dašinu književnost, jeli, na svaki način u nakrsti popreko. A u našoj književnosti, ja mislim, da možda Dašnjucen još nije toliko intenzivan kao što je tamo bio, ali mislim da se polako pojavljaju neke, osim naravno Bojana Krivokapića koji definitivno piše i bez imalo sakrivanja piše pod Dašnjim uticajem, mislim tu su neki ljudi koji su i njemu bliski, a mislim da bi bili bliski poetički Daši poput Andreja Pavlo-Miletić, ali ja mislim da je Jasna Dimitrijević takođe pod Dašnjim uticajem, zatim tu je i Mario Pavlović, koji bi mogli nazvati, jel, na neki način Dašinom sledbenicom, ali mislim da će se Dašin uticaj na istočni deo njenog carstva, da će se on ostati tek kasnije, tek u nekim narednim romanima. Mislim da je ono što će taj njen intenzitet da se prelije na nas vrlo brzo. To ćemo videti, mislim, ja to zaista i očekujem. Jer prosto ne, mislim, kogod je čitao, jako je teško ostati imun na te knjige. Mislim, vi možda možete da ih mrzite, nije mi to jasno, ali možda neko to zaista može da ne voli. Ali da ono, može da kaže da je to loše, to nije uludilo. Ali baš nije uludilo. Ne mogu da zamislim tako nešto. Mislim, daj mi neko mora bude potpuni književni analfabet. Da, mislim da dok se to ne desi, odnosno dok ne dođe ta neka nova generacija ili dok ova generacija, odnosno ljudi koji si, ali zanimljivo je što su svi ljudi koji si pomenuo, čini mi se sem Želimira Periša, da su u principu ljudi iste generacije. Dobro, i Nevena Šumovića, on je nešto stariji, ali pa dobro, mislim, i Periš nije nešto, Bog zna koliko mlađi, on je, mislim, zapravo od njih koje sam pomenuo, on je i najstariji. Dakle, da. Po uzrastu je Nevenu Šumović, pa Želimir Periš, pa Tea Tulić, pa Bojan Krivokapić, tako bi nekako da. Bilo. Ali to mislim, nije to toliko bitno. Mislim, bitno je samo koliko su ljudi prisutni u književnosti. Mislim da će, kažem, Dašin utjecaj da se osjeća ovde vrlo, vrlo brzo. Mislim, preko Bojana Krivokapića se već osjeća, jer on, mislim, puno drži književnih radionica, puno ljudi uče kod njega pisanje i neki od njih naravno posle toga i napred objavljaju romane, mislim, ja to kažem, pomenuo sam Andreju Pavlo-Miletić, koja definitivno bi mogla u nekom makar drugom kolonu se nazove Dašinim učenicom. Što je, mislim, jako, jako važno, jer to je nešto što će nas zapravo oblikovati i što će oblikovati ovu književnu scenu, tako se bar meni čini, ili bih bar ja to volao da bude tako, a s jedne strane, a s druge strane mislim da je to jako važno za književnost, jer, kažem, književnost je
i to je jedan od argumenta koji sam pokušao da iznesem u nekim tekstovima o Daši. Dakle, književnost je za Dašu postala mesto u kojem je normalno govoriti istinu. Istorija je diskutabilna, javnost je diskutabilna, književnost je najmanje diskutabilna od njih, zato što se u njoj podrazumeva određena vrsta fikcionalnosti. Mi ovo drugo podrazumevamo kao naučno opravdano i nemam pojma šta racionalno, a zapravo nas tu sve vreme lažu i serviraju nam ono što se naziva postistinom, jeli? A u književnosti ta postistina ne može da postoji jer prosto okvir je fikcionalan i onda se u njega ubacuju istorijski fakti i oni nekako, jeli, upravo na tom fonu dolaze u prvi plan. Ovako kao što moj lik na sad novi slici, jeli, iza mene je sve blurovano, jeli, to je fikcija, a ja sam kao neka vrsta stvarnosti, ja sam i moje lice je ispalo iz tog blura, jeli, e tako i tako u prilike istina izgleda u Dašinim knjigama. Znači, ovo ostalo ostaje blur, ali ono što je istina, ti spiskovi, jeli, koje si pomenuo, te fotografije, oni vam se urežu u pamćenje i prosto onda morate da shvatite da je svet takav kakav jeste. Mislim da će u tom kontekstu čitanja zapravo EEG kada stigne do naših čitalaca potvrditi i to što je ona radila i opet istaći činjenicu, nepravednu činjenicu koliko dugo je ona bila zapostavljena kod nas, ali i opet pokrenuti nekako neka nova čitanja i neke nove autore. Slažem se, još jedan par reći o toj nezaposlenosti. Mislim, kažem, posledica činjenica da idete naokolo i govorite svima ko su i šta su, jeli, i za to apsolutno snosite svaku odgovornost i stojite uspravno kao kanoklisurine, jeli, kako govorila himna zemlje u kojoj sam rođen, jeli, to je nju zapravo malo onesimpatisalo u javnosti. Mislim da je ona mnogima teško pala upravo zbog toga što govorila istinu. I istina nije ni prijetna, ni laka za čuti. Mislim, ako se setimo čuvene Molijerove drame Mizantrop, onda znate kako ljudi koji govore istinu prolaze, završe na pustom ostrvu. Daša je na neki način u generaciji svojoj i u generacijama pisaca neposredno iza nje ostala na pustom ostrvu, ali srećom došle su mlađe generacije koje su je bukvalno vratile ponovo na kopno i doživljavaju je s pravom, govorim s pravom, kao proroka, s tim da ja sam ubeđen da bi mi ona sad zveknula roditeljsku i rekla, mrš, ćuti, kakav prorok, kakvi bakrači. Ali dobro, mislim da je ona stvarno izuzetno značajna.